Informacije su potrebne u svakom trenutku, preduvjet su osiguravanja bezbedonosnih uvjeta, pojedinca ili zajednice. Dođi djevojko, pokazat ću ti svoj. Dođi djevojko, pokazat ću ti svoj. Leksikon bezbednosti. Informacije su potrebne u svakom trenutku, preduvjet su osiguravanja bezbedonosnih uvjeta, pojedinca ili zajednice. Dođi djevojko, pokazat ću ti svoj. Leksikon bezbednosti. Mm-hmm.